Pozdrav društvo, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Za one koje ne znaju i koji su prvi put ovde, ja se zovem Maja, a vi se nalazite na kanalu Maš Beauty. Danas sam vam prijavila haul, svašta nešto sam kupila, svašta nešto sam dobila, imam puno stvarčica ovde i već neko vreme odlažem snimanje ovog videa zato što prosto nisam imala vremena. Tako da neću da dužim sa uvodom, ostanite da gledate. Ovako, prvo ću da krenem od najveće stvari koju sam dobila i žao mi je, ali mnogo mi je žao što neko nije mogao da snimi moju reakciju kada sam shvatila da sam to dobila. Dakle, ja sam se toliko tresla, evo i glas sad počinjem da gubim kad krenem da pričam o tome. Toliko sam se tresla, nije mi bilo dobro, nisam mogla da verujem, prosto nisam mogla da verujem da sam to baš ja. Dakle, u pitanju je kamera Sony Alpha 5100 ili 5100, ne mogu baš da se setim kako se baš čita ta oznaka, da li 5100 ili 5100. U suštini ova kamera je meni na listi želja više od godinu dana i pre neki dan sam poslala nekom screenshot od januara prošle godine. Tačno sam ulazila u radnje koje je imaju na stanju i koliko gde košta i to je screenshot koji sam sačuvala i prosto sam želela, jel te, kad budem bilo u mogućnosti da je kupim. I ono što ja nisam mogla takođe da verujem jeste da je bilo 200 i nešto videa, čini mi se, na hashtagu, koliko sam mogla da primetim, i da sam je baš ja osvojila. Dakle, kamera je prelepa, ima gore ovaj, oni kažu flip-flop screen, dakle ekran koji se prevrće, jako je lepa slika, jako je kvalitetan video, tako da sa njom ćemo u buduće snimati. Ono što je trenutno problem je da je meni laptop onako malo pun virusa nekih i nešto, tako da će mi valjda uskoro biti gotov, a i treba mi neki malo bolji program za editovanje, tako da ćemo početi, nadam se, za jedno 10-ak dana da snimamo regularne videe sa kamerom. Sa njom sam već počela da snimam vlog, zato što ću vlog snimati otprilike oko mesec dana, tako da nju ćemo koristiti svakako. Želim ovim putem Dunji da se zahvalim do neba što je baš izabrala mene i što je u meni videla, eto, tako neki potencijal za snimanje vlogova. Ono što je Dunja takođe poslala uz kameru jesu dva Maybelline proizvoda i prvi je Super Stay Matte Ink u nijansi Laver. Dakle, to je ovaj karmin koji imam na usnama. Lepa je četkica, osjećam onako malo lepljiv neki film na usnama, ali jako je lep karmin, boja je fantastična, dakle ja ove boje baš volim, tako da bit će mi super. A ovu maskaru želim već neko vreme da probam, videla sam je kod moje drugarice jedne i pravo da vam kažem, ja kad uđem u drogeriju ja se ne setim da je uzmem. Četkica je jako lepa i to je ono što se meni sviđa, zato što je ovde uža gde su vam kraće trepavice, a ovde šira da vam zahvati i taj drugi deo trepavica. Maskara se zove Mascara i mislim da je to poslednja maskara koju je Maybelline izbacio, tako da jako se radujem da probam i naravno pričat ćemo u nekom od narednih videa o utiscima. Što dalje da vam pokazujem? Da, ajde da vam pokažem od Meka Fix Plus. Ovo je Matte Fix Plus, dakle za matiranje, već sam ga skoro do pola potrošila. Kupila sam ga pre možda nekih 7-8 dana, ali vidite već da je skoro do pola, obožavam da ga koristim. Sledeća stvar koju sam kupila jeste Boni Luminizer od Balma. Bilo je neko vreme sniženje na Lily Online-u i poručila sam ovaj highlighter. Zadnjih godinu dana koristim bukvalno samo njega i bukvalno mi je ostao ovako po ivicama, onaj stari. Ovo još uvek nisam počela da koristim. Koristim još uvek onaj, tako da kad ga budem potrošila počet ću da koristim ovaj. Šta sam takođe videla? Mislim da sad opet imaju sniženje, ali da highlighteri nisu na sniženju, tako da proverite. Takođe na Lily Online-u je bila akcija, ako kupite 2 FA proizvoda dobijete peškir. To ću da vam ostavim naknadno u videu, da ne bi sad razvlačila, jer peškir je bukvalno
ovoliki, ne možete ni da vidite kako izgleda. Tako da ću da vam ostavim u videu snimak kako izgleda. Sledeće što sam ja kupila ovih dana su neke maskice i kupila sam ovu od It's Skina. Nju još uvek nisam probala i pravo da vam kažem, radujem se da je probam, ništa od tog brenda nisam probala. Ovo je Baroness Vitamin C maska, nju sam danas koristila i zaista je fantastična. Aphrodite White Mask u poslednje vreme je nema po drogerijama, ne znam iz kog razloga, kad naletim ja svaki put uzmem, ali eto, uzela sam je sad, mislim da je čak i na nekom sniženju. I pre neko veče sam stavila, to jest kupila sam u isto vrijeme kada i ovo, onu od M Beauty-a koja peni, koja je fantastična. Sad, ovo sam dobila na Skin Temple događaju koji je bio pre par dana i ovo je peč koji bukvalno skida one najodvratnije potkožne bubuljice. Imate 24 pečica unutra i bukvalno tog dana kad sam ga dobila, dan pre toga čini mi se da mi je izašla ovde jedna neman, dakle bukvalno neman, kada pipnete kao kost, tako je bilo tvrdo, odvratno. I ja sam odmah uveče stavila jednu i sutradan sam stavila jednu i ceo dan sam nosila kada smo išli na Pharmacy event i bukvalno posle sutra dan ili dan posle toga nisam mogla da verujem, prosto je nije bilo, tako da sada koristim ovo i spas mi je, zaista. Odličan je proizvod, Liliju nisam videla, u DM-u sam videla. Kad smo već kod DM-a, kupila sam pre neki dan ovaj tretman 7-dnevni za prosto za zatezanje i za neki beauty efekat, s tim što sam jednu stavila i onda sam za veče zaboravljala da stavim, tako da nadam se da ću se večera setiti pa da nastavim sa ovim. Da vidim, znate i sami da koristim ovu beauty efekt masku, onu koja zateže i da je nenormalna koliko dobra, a fazno košta 150 dinara. Tako da, hoću da probam ovo i baš ću da vam pričam, ali moram da napravim prosto neki kontinuitet i da svako veče stavljam da bih imala neki utisak. Htela sam da vam pokažem ove Pharmacy stvarčice koje sam dobila i uzela kada smo bili na eventu. Dakle, imam 6 novih ruževa mat tečnih od Pharmacy-a i to su Nudes ruževi koji su oni predstavili na svom eventu pre nekih 10 dana. Ako niste pogledali video o njima, to je tako vas zanimaju kakvi su ruževi, imat ćete dole link direktan ka videu koji sam snimila, testiranje i isprobavanje ruževa. Zaista mi se baš dopadaju. I imam tu još 3 stvarčice od Pharmacy-a. Ovo sam dobila u kesici koju sam kupila, oni su imali akciju na svom eventu, jedna kesica i jedna sadnica. Dakle, 500 dinara je koštala kesica i unutra ste imali 3 proizvoda i mogli ste da izaberete nekoliko linija. S tim što je u svakom bila ova mineralna voda u spreju za lice i nisam još uvijek probala, jedva čekam pravo da vam kažem. Iz ove ti 3 kolekcije bila su 2 proizvoda i to je Shower Gel i SOS serum za bubuljice. Ovo sam počela da koristim jer su mi izašle neke bubuljice, ovo još uvijek nisam, moguće da će završiti u nekom giveawayu. I ostavit ću vam tu kraći snimak, uz to je išlo Dr. Tuna ulje za sunčanje koje nije normalno. Ja sam ga prošle godine koristila na preporuku neke drugarice i stvarno sam bila oduševljena. Dobijala sam jako brzo boju, tako da meni su ti Dr. Tuna proizvodi savršeni. Koristila sam čak i onaj šampon od belog luka, pričala sam vam o tome prošle godine, čini mi se. Baš sam imala kontinuitet od nekih možda pola godine, samo sam njega koristila i zaista mi je kosa bila gusta i nije mi toliko opadala. Pre neki dan sam bila takođe u Delti i svratila sam do Body Shopa pošto se konačno otvorio kod nas. Pošto nisam imala vremena, uletela sam, izgrabila 2 stvari prve koje sam dohvatila i izletela. Ovih dana ću svratiti, to jest sledeće nedelje idem na neki događaj u Ada Mall, tako da ću da svratim opet do Body Shopa. Prva stvar je Pink Grapefruit Shower Gel i druga stvar je Pink Grapefruit Lip Butter. Ovaj lip butter koristim danima i izvanredan je, kupku sam tek počela i miriše fenomenalno, jer ja zaista obožavam
pink grapefruit, tako da meni je ovo zaista fantastično. Sada, čini mi se da sam vam pokazala sve od kozmetike, šminke, tako to. Naručila sam sa jedne stranice neke naočare. Iskreno, ja ne volim da dajem mnogo para na naočare, zato što ne vodim računa o njima. Tako da možda imam jedan par brendiranih naočara, ove sve ostale su mi bukvalno no name. Ovo je prvi model koji sam uzela i zaista mi se dopao. Kada sam ga vidjela na slici, prosto bio mi je prelep i morala sam da ga kupim. Dakle, to je prvi model. I uzela sam još neka dva modela koja su bila na nekom sniženju. Tako da sam uzela i njih i sada ću da vam pokažem. Jako su lepe. Ja najviše volim da imam mnogo različitih naočara radi slikanja, a uvek nosim uglavnom jedne te iste. Tako da ove su mi takođe super. I imam još jedne kojima baš nešto i nisam oduševljena. Bile su mi lepe na slici, ali prosto mi ne stoje. Ne mogu sve naočare lepo da mi stoje, tako da nešto ćemo već da smislimo sa njima. I one izgledaju ovako. Ne znam kako sad izgledaju na kameri, ali meni nisu ništa spec, to jest ne stoje mi baš najsjajnije. Što još imam da vam pokažem? Sada imam uglavnom, čini mi se, fashion da vam pokažem. Ali ću to takođe da vam snimim i odvojeno, pošto ne znam da li ćete moći lepo da vidite. Prva stvar je lisca ili liska, kako ja volim da kažem. I imam dva kupaća kostima koji su bukvalno isti modeli, samo različite boje. I ovaj model se zove, sad ću da vam kažem, Acapulco. Donji deo je takođe prelep. I Brazilian je pozadi, znači i uzela sam isti takav crni, prvo sam uzela crni pa onda ovaj koralni, jako su lepi, snimit ću vam i odvojeno da ih vidite, zaista su kvalitetni i sada imate akciju 20% popusta na kupaće kostime, tako da ako vam se dopadaju obavezno odite do radnje. I sledeće stvari koje sam kupila prošle nedelje u Bigu jesu ove Tommy patike koje su bukvalno prelepe, nisam ih još uvek nosila, vruće je, nije baš da se nose patike. Bukvalno sam u espadrilama, u papučama konstantno, mada je sad smrknuto napolju, tako da moguće da ću ih nositi uskoro. Prelepe su 38, čini mi se, jeste, i zovu se Glitter City Sneakers. Prelepe su, zaista mi se jako sviđaju. Prvo sam ih videla na sajtu i koštale su jako puno. I onda sam ih posle videla, to jest videla sam da je 40% popusta, tako da sam otišla u Fashion & Friends da ih kupim. Tada sam kupila i Super Dry papuče, njih sam pokazala i ubacit ću vam taj neki mali snimak tu u video. Tako da mislim da sam sve pokazala sada. Pošto sam shvatila da vam brzo stvari nisam pokazala, pokazat ću vam sada. Prvo ovaj shorts iz Terra Nove. Davno već hoću da kupim ovaj shorts sa visokim strukom i jako mi se dopada, tako da uzela sam njega. Bio je još u krem varijanti roze, ali sivi mi je bio najlepši, tako da sam uzela njega. I htjela sam da vam pokažem šta sam još uzela u Liliju. Ovo su Venus Treasures brijači i uz njih je išao neseser, ne znam da li je i dalje ta akcija. Safeguard sapuni za pranje četkica i ovaj šol antiperspirant takođe je bio na popustu, tako da žela sam njega da uzmem za neku obuću i tako da to su stvari koje sam zaboravila da vam pokažem. Zaista sam očekivala da će mnogo duže trajati ovaj video, ali eto, nešto sam bila brza. Nadam se da vam se svideo. Ako ste nešto probali od ovih proizvoda, pišite mi dole u komentarima. Ljubim vas puno i vidimo se naravno u sledećem videu. Ćao!